Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Znamo šta jesmo, ali ne znamo šta bi mogli biti. Poštovani gledalci, počinje novi ritam grada. U ovoj emisiji govorimo o jogi, književnosti, bodybuildingu, trikovima i muzici. Ljudi su kao satovi. Pokazuju jedno, a otkucavaju drugo. Dobrodošli. Gledate Ritam grada. Disciplina samorazvoja. Verujem u gospoda, sluga umetnosti. Rock, jazz, etno uz frulu. Majstor misterije i senzacije. Bodybuilding, način života. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirile i Metodija 26 310 052 i 0638 2 11594. Ja sam Lava i ovim putem vam poručujem da pratite znak za sreću i ljubav u životu svakoga dana. Joga je disciplina samorazvoja. Stara više hiljada godina, nastala u Indiji, ona postiče kreiranje zdravog života. Moja i vaša gošća, sertifikovani instruktor Milica Zorić. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Kako ste? Hvala na pozivu, dobro. Jeste prvi put u Staroj Pazovi, jeste imali prilike da budete u Staroj Pazovi? Samo u prolazu ranije. Ponudili smo i neki snimak, odnosno snimak koji ste mi vi postavili, gde samo žene treniraju, odnosno jogu. Gde su muškarci?
Ima ih, ali pošto je to verovatno bio nastup Art Yoga Similiris, to je rebelni sastav Yoga Saveza u kome su za sada trenutno samo žene. Znači, pozivi muškarcima da vežbaju jogu, ništa neće da im fali, ali će odlično da se osjećaju. Naravno. Hvala što ste došli, evo izvolite, sedite. Hvala vama. Da popričamo malo, pre svega, da jogu preporučujemo za svakodnevnu negu našeg tela. Jeste, joga je, može se posmatrati kao disciplina samorazvoja i to je u kontekstu, da kažem, joga filozofije i nekog dubljeg smisla, ali u današnje vreme gde je tempo života ubrzan, gde smo svi uglavnom pod stresom, joga može da se posmatra kao jedan zdrav životni stil koji obezbeđuje pre svega na fizičkom nivou da možemo da prihvatimo kao jedan oblik aktivne rekreacije. To je ono što eto, ima najveću dobrobit kod svakog čoveka, jer vežbanje joge podrazumeva da mi jogu praktikujemo samo u granicama prijatnosti, tako da raspon godišta koji su na našim časovima, znači ljudi koji vežbaju su i deca i ljudi u poznijem dobu i primenjujući princip samo prijatnosti, to obezbeđuje da prepoznamo svoje kapacitete, svoju fizičku predispoziciju i da na taj način redovnim vežbanjem pomeramo svoje granice i da počinjemo da osjećamo, da kažem, dobrobiti pre svega na fizičkom zdravlju. I se menja svest o jogi u Srbiji? Menja se, da kažem, sve, da kažem, bržim tempom. Yoga Savez Srbije je nacionalni granski savez i on je osnovan sa ciljem da se podigne nivo kvaliteta yoga prakse u Srbiji. Eto, za gledalce koji ne znaju, yoga je definisana kao grana sporta i regulisana zakonom o sportu. Takođe, yoga je definisana i zakonom o zdravstvenoj zaštiti, gde se prepoznaje kao oblik tradicionalne medicine, pre svega u rehabilitaciji, zatim i u lakšim oblicima lečenja depresije, hipertenzije i u još nekim bolestima. Da li je ona dovoljno zastupljena kod nas? Da li je dovoljno zastupljena? Pa joga neguje osnovni princip da, znači, sve se radi u granicama prijatnosti i samo onoliko koliko mi želimo. Tako da, za one koji vežbaju, to je sasvim dovoljno. Za one koji ne vežbaju, to je opet njihov lični izbor. Evo, rekli smo da jogu preporučujemo za svakodnevnu negu telesnog zdravlja, u položajima, tehnike disanja, sve je to jako bitno. Jeste, znači fizička dimenzija jogi podrazumeva da se joga vežba na času sa instruktorom joge i moram reći da u okviru Yoga Saveza Srbije postoji Međunarodna joga akademija na kojoj se školuju instruktori joge i ovaj program je akreditovan u nadležnom ministarstvu. Takođe, Evropska joga federacija je prošle godine u septembru dala posebnu pohvalu za kvalitet programa koji se sprovodi na Međunarodnoj joga akademiji i naši instruktori joge sa ovim znanjem i sa ovim sertifikatom koji steknu na akademiji mogu da vode časove u čitavom svetu. Znači, ta licenca je validna i taj program je pri Međunarodnoj joga akademiji prosto pri tim standardima i osmišljen i tako se i sprovodi. Mnogo će gledalci reći, ma šta joga, to su obične vežbe, to uzmemo nešto, sednemo dole, malo vežbamo, ali nije tako. Pa kažem, ono što je dobrobit koja se prepoznaje i gde svako može da vežba i ljudi koji ne pročitaju ništa o jogi, ne znaju ništa o njoj, mogu da vežbaju kao rekreativni oblik, da kažem, aktivnog nekog sporta ili odmora, sasvim svejedno. Ono što se takođe često ljudi koji dođu na časove joge prepoznaju, neke vežbe koje se sprovode na fizijatrijskoj terapiji, recimo u domu zdravlja, prepoznaju to da su vežbali nekad tamo, pa onda vide i na našim časovima. Tako da u toj dimenziji, ako posmatramo fizičko stanje i telesni razvoj, joga obezbeđuje, da kažem, fleksibilnost i stezanje mišića, bolju prokrvljenost, a to se onda prenosi i na sve ostale sisteme organa u organizmu. Pre svega kardiovaskularni sistem, endokrini sistem. Evo, sad smo baš pričali sa vašim gostima, sportistima, koliko joga ulazi sve više, da kažem, u sport. Jer se prepoznaje da profesionalnim sportistima neophodna
kao metoda pre svega prevencije od bolesti, od povreda, a zatim i kao oblik oslobađanja od stresa, relaksaciju i da se poboljša, da kažem, negde psihofizička stabilnost, odnosno da se pojača koncentracija da bi sportista obezbedio što bolje rezultate. Kada je vreme da počnemo da vežbamo jogu? Uvek je vreme kada vi to jeste. Znači, sada ovog trenutka joga prepoznaje princip, znači vežbamo sada i ovde, ne čekamo da se dese neki uslovi, da li će to biti za 5 dana, za 10 dana, da li ćete imati trenerku ili ne, znači ako želite, treba samo da možda eto, uđete na sajt Joga Saveza Srbije, da pronađete mesto koje vam je najbliže i instruktora kod koga želite da odete i da odete na prvi Jeste čas. Jeste li bili tako vitki, je li to zahvaljujući jogi ili ishrani ili nečemu trećem? Pa, joga je, rekli smo, životni stil. Ona ne podrazumeva samo fizičko vežbanje, ona podrazumeva i negovanje nekih životnih vrednosti koje su nam svima dobro poznate, ali često zaboravimo na njih. Kao što su? Tako da, biti umeren u svemu, prepoznavati gde je naš maksimum i gde je osjećaj prijatnosti. To može da se vidi, eto mi, samo da napomenem, svake godine, već ovo je bila 7. godina za redom, na Beogradskoj Adi u Yoga Parku imamo akciju besplatnih časova. U Novom Sadu čini se. I u Novom Sadu, znači u 43 grada Srbije, naši sertifikovani instruktori joge u parkovima i na zelenim površinama drže besplatne časove. Obično je to vikendom, za sve one koji žele da vežbaju i da prosto osete dobrobiti jogi. Suština je da vi učite na taj način da jedan pasivan odmor, to je prosto ideja o fizičke kulture i fizička kultura je nešto što se uči, znači da na taj način prepoznamo mogućnost da ne razmišljamo da je odmor samo ležati i spavati. Joga obezbeđuje da vi budete fizički aktivni, ali da se odmorite i obnovite na mnogo dubljim nivoima. Ali moramo da vežbamo, a ne da ležimo. Tako da, eto, ta naša akcija, kažem, znači Novi Sad, Beograd i mnogi drugi gradovi u Srbiji, 43 grada, svake godine imaju obezbeđene besplatne časove joge sa našim instruktorima. Htjela bih da napomenem, ta slika je obišla, da kažem, za kratko vreme čitavu Srbiju. Ove godine, kao i prethodne tri, imali smo yoga performanse u Beogradu i u Novom Sadu. I u Beogradu ove godine performans se održao ispred Narodne skupštine. To je jedna onako lepa slika gde smo poslali jednu lepu poruku da svako može nešto dobro učiniti za sebe i za svoje najbliže iz okruženja. Hoćemo malo i o Međunarodnoj joga akademiji. U toku je upis ili... Jeste. Na Međunarodnoj joga akademiji, kao što sam već spomenula, čiji je program akreditovan u nadležnom ministarstvu i, da kažem, taj program je dobio posebnu pohvalu za kvalitet rada i obuke instruktora. Trenutno se sprovodi upis. Tako da, za sve mlade ljude koji su zainteresovani da kažem, nadograde kvalitet svoga života, da nauče nešto vredno i možda da obezbede sebi jednu profesiju, jer za one koji ne znaju, joga je definisana takođe i u nomenklaturi zanimanja, tako da kada se završi akademija, vi možete da se zaposlite i da se to zanimanje upiše u radnu knjižicu. Milica, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše misije vas pozdravljaju. Hvala što ste došli i savjet gledaocima da budemo zdravi, da bismo bili zdravi i dugovečni, zašto ne? Treba da vežbamo jogu. Jeste. Evo i za vas mali poklon. Čaj, da pijem samo čaj ili možda i kafe. Ili pijete kafu? Sve u granicama prijatnosti. Znači i svako kako prepozna ono što mu prije, to treba da radi. Hvala lepo. Hvala vama. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Piše prozu, eseje, pripovetke, romane, dramu. Prešavši put od spoznaje smirenja, strpljenja i skromnosti, u ovoj knjizi prošla je još od jedan krug – prihvatanja, pokajanja i praštanja. Marijana Dešić, moja je vaša gošća. Dobro mi došli. Dan. Hvala na pozivu, zadovoljstvo je moje, radujem se ovom susretu. Kako ste putovali? Došli ste iz daleka, iz Ivanjice? Došli smo iz Ivanjice, putovali smo odlično, vreme je prijatno, sve je divno, kako kaže moja knjiga, sve je dobro, život je lep. Koliko je to? 4 sata vam je trebalo? 4 sata, da. Hvala vam puno. Ali ništa nije teško kad se nešto voli, jel tako? Tako, izvolite, sedite. Hvala. Zašto ste srećan Cvetić iz Ivanjice?
Sama reč kaže, zato što sam ja jedna veoma, veoma srećna žena. I to mi je zanimanje, i to mi je način života, i to mi je, to kažem, od jutra do mraka sam srećna. Što možda čini, malo čini me dosta toga, dosta toga, Bogu hvala. Eto, kažem, moje biće se sastoji iz dva dela. To je jaka vera, a druga strana je velika ljubav prema umetnosti. Prošavši kroz duboku samospoznaju, kojoj su naravno prethodila stradanja, brojni padovi, a onda i usponi, kroz brojne spoznaje, prošla sam kroz duboku samospoznaju bića, upoznala sebe, ko sam, šta sam. To je veliki kapital u životu kada vi znate sebe, znate ko je ta osoba koja je na dve noge, šta voli, šta želi, koji su njeni afiniteti. A onda sam shvatila da ono što dalje želim od sebe i od svog života nikakve veze nema sa državom, vremenom u kome živim, čak ni sa roditeljima. Ima veze od moje jake volje i zato često kažem da su ajkule moje omiljene životinje, jer one tačno znaju kuda idu, brode strpljenjem, nikada ne puštaju krv u prisustvu drugih ajkula. Dakle, sreća je u životu imati cilj. A s druge strane, rekla bih da moja sreća ima i drugo značenje koje bih vam ovom prilikom rekla, a vezano je za treću knjigu. U trećoj knjizi spoznala sam dušom smisao radosti i spokoja. I tako pišem i u posvetama svojim. Želim vam mir u duši i nasmijano srce, jer to je naš najveći neprolazni ljudski kapital. Marijana, ajkula, da li je muškarcu teško pratiti ženu ajkulu? Pa moram priznati da jeste. Morat ću da pitam gospodina kako mu je u vašem prisustvu. Naravno. Evo, znate ovdje kako kažu, umetnicima se treba diviti, ali nikako sa njima živjeti, tako da je to neka vrsta, eto. Dobro, ali i živimo i moramo da živimo život. Evo da nam malo kažete o vašim knjigama. Jednu ste i kući ostavili, to možemo da očekujemo uskoro i jednu novu knjigu? Pa možemo, naravno, dosta toga od mene. Hvala Bogu, opet da kažem, ove godine sam se konačno i treme oslobodila, tako da sada sam potpuno opuštena i smirena pred kamerama, volim javni nastup i možda jednog dana... Ne, imala sam jedno vreme onako baš... Rekla sam vam pre ove emisije da nekada pisac ili neko ko se bavi javnim poslom, a ja pretendujem da se bavim javnim poslom, nije dorastao svojoj ideji. Zapravo on afirmiše i voli to, ali još uvijek nije u duhovnom smislu dovoljno uzrastao do svoje ideje. Sa ovom trećom knjigom ja sam tačno dorasla tome što pišem. Ja tačno to osjećam. Znači, ovdje se osjeća u prvoj knjizi, ovo je zbirka poezije, tu su moje pesme. Tu su upravo opisi tih stradanja, mojih nekih trzaja, unutrašnjih drhtaja duše, protivurečja. Znate već kroz što sve mlad čovjek prolazi. I onda tako, skidajući sloj po sloj bića, došla sam do sebe. A tako je najbolje, dođete do duše, tu je jednostavnost. Tako da je, evo da mi kažete malo vašim knjigama. Pa ovo je prva knjiga, evo reći ću sad jednu malu anegdotu, nadam se na radost i na korist mojih vršnjaka i starijih i mlađih. Naime, ja sam napisala prvu knjigu, Plima duše, koja nije bila dovoljno dobra, kvalitetna i nije imala obim dovoljan da se izda. Međutim, ja sam došla kući i na tu rečenicu da nije knjiga dovoljno dobra da bi ugledala svjetlost dana, ja sam sa još jačom voljom i vjerom u sebe, sa osmehom na licu sela i rekla sam, pa šta, mislim, život je lep i ja to volim da radim i svesna sam da će biti padove i uspona, ali ja sam srećan cvetić i svaki put sve brže ustajem. Napisala sam ovu knjigu, drugi put je se dogodilo da su me i brže prihvatili nego što sam ja očekivala. Zatim sam napisala Zapise sa oblaka. Kod mene je interesantno da sam prošle godine izdala drugu knjigu, a ove godine treću knjigu. Znači, ni godinu dana nije razmak između druge i treće knjige. Hoću malo da nešto čujemo iz treće knjige, iz Orhideje. Pa evo, iz treće. Naravno, ovo druga knjiga govori o braku, o spoznaji, ljubavi, strpljenja, koliko sam ja lepote pronašla u tišinama, koliko sam ja lepote pronašla u patnjama. Ima vrlo. Moj umetnički izraz je zapravo snažna misao, manji obim papira, piše mastilom srca i središta duše. Dakle, što jednostavnije, što snažnije, manji obim papira, a da ima snažni odjek. Zapravo da čitalac vidi nešto dublje u sebi, što bez toga video ne bi. Tako da nadam se da i svojim stavom i da svojim osmehom i sjajem u očima govorim i više nego. Zato se i kaže da je knjiga više živi tak srca, više je živo biće nego što je stranica za čitanje. A ja ću pročitati, evo. Ovo je neobična arija ljubavi o ženi koja putuje unutar sebe
idući ruku pod ruku sa svojim životom, sa svim strahovima i lutanjima običnog čoveka. Na samoj prekretnici svesti u stanje podsvesti dešava se sudbonosan susret. Misterija, ona i on, gospođica M i gospodin September, zajedno prelaze put od pitanja do odgovora, do cilja. Priča nas na izgled jednostavno uvodi sa površine u blistave dubine srca, ostavljajući nas bez daha. Gospođica M nas hrabro uvodi u lepotu bitisanja, korak po korak otkriva smisao života, uvodi nas u okvir žive čarolije koja će vas, dragi čitaoci, provesti kroz najtananije odaje vašeg bića. Ništa nam drugo ne preostaje nego da se prepustite čaroliji. Pročitamo. S verom u Gospoda, sluga ste umetnosti, a srećan ste, Cvetić. Naravno. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Voleo bih jednu lepu promociju u Staroj Pazovi ili okolini da se gledalci upoznaju. Naravno, bit će prilike sa Orhidejom na put oko sveta. Hvala. Uvek poslužite se kolačima. To je moja knjiga za vas, da prepoznate nešto u sebi dublje i tu radost. A vašim gledalcima želim mir u duši, nasmijano srce. Nasmijte se životu, zagrlite prvog do sebe. Život je lep. Hvala vam još jednom. Pozdravljamo i književnu omladinu Srbije. Naravno, gospođu Vericu Sekirovski, sa kojom imam odličnu saradnju i kojom se ovom prilikom od srca zahvaljujem i da se usput zahvalim mom duletu, mom životnom partneru. Hvala Bogu i s te strane sam ispunjena i majci koji me svuda prate, a to je danas retkost. Poslužite se kolačima. Hvala, naravno. Ivanini, prijetno. U stilu život je lep. Hvala. Hvala vam. Sandra Drinčić, međunarodni stručnjak i predavač za Feng Shui. Gledajte emisiju U ritmu pazove. 2008. godine nastaje bend Lepi Jova, koji afirmiše frulu i predstavlja je u malo drugačijem svetlu. Moj vaš gost, Milorad Kukić. Došao. Bolje vas našao. Šta smo počuli? Tvoj spet po tvom izboru ili? Ovo je moja autorska kompozicija koja se zove Čonopljanska sedmica. Zato što je, da, ja sam po rođenju... Čonoplja pored Sombora, ili tako? Tako je, ja sam rođenjen Čonopljanac. A pesma je rađena u ritmu sedam osmina, pa otuda Čonopljanska sedmica kao naziv numere. Hvala pošto si došao, izvoli. Lepi Jova, to je naziv benda, ali tako? Tako je. Evo da kažemo ovdje, nešto ćemo kasnije i o CD-u. Koliko ima članova benda? Pa u zavisnosti od prilike, ali članova benda ima 6 u standardnoj postavci, a u proširenoj varijanti 7. I karakteristično da smo mi svi kućni prijatelji, da se družimo privatno. Ti samo sviraš frulu, ostalo klari? Da, imam u bendu od solističkih instrumenta frulu, klarinet i violinu i od ritmičkih bas gitaru, i dvojica drugara sviraju udarački instrument. U pitanju, evo rekli smo, ti sviraš frulu, ali tu je i rock, i jazz, i etno, i latino muzika. Tako. Znači sve može uz frulu. Sve može. I uz ostale instrumente, sve može, naravno. Da. Pa ideja celog benda je bila da mi u suštini sviramo muziku onu koja se nama dopada i da sviramo ono što nas čini srećnima. Tako da nismo imali nekakav, da kažem, biznis plan što se tiče benda, da ćemo da ciljamo neko određeno tržište ili određenu publiku, nego radimo ono što volimo pa tražimo ljudi kojima se to dopada. Evo, pred nama je i CD koji je izašao 2013. godine, objavljen, ili tako, debi album, sa 9 numera, od toga 7 autorskih. Tako je. Ceo naš rad je zamišljen kao rad na autorskim kompozicijama. To je još od samog starta, pošto bend kad je formiran, prva pesma koju smo uradili bila je autorska moja pesma. I sa tom idejom smo nastavili dalje i kao plod tog rada imamo ovaj CD. U planu je snimanje drugog albuma, pošto bend je vredno radio i imamo spreman materijal za drugi album, ali čekamo početak snimanja. Hoćemo još nešto? Malo da čujemo po tvom izboru. Po mom izboru, može. Thank you.
čuli? Ovo je pesma sa našeg prvog albuma koja se zove Jovina prva ljubav. I kako volimo da je najavljujemo na koncertima, to je pesma koja govori o Jovine prvoj ljubavi. Dobro, bend, smo rekli, čine vrhunski dokazani muzičar. Imali ste zapažene nastupe u Novom Sadu, Nišu, Beogradu, Čačku, Zrenjaninu. Tako je, u bendu svira je zaista nekoliko sjajnih profesionalaca muzičkih, gde prednjači naš klarinetista Miloš Mijatović, koji je docent na muzičkoj akademiji u Nišu. Basista je član orkestra Radio Televizije Novi Sad u Novom Sadu. Violinista Miroslav Majstorović je apsolvent na muzičkoj akademiji u Novom Sadu također, tako da imamo zaista ozbiljnu ekipu što se sviranja tiče. Osvajali ste lepe nagrade na jazz festivalu u Nišu. 2010. smo proglašeni za najperspektivniji mladi bend na festivalu Mladi talenti tražimo vas u Novom Sadu, a na jazz festivalu u Nišu smo nastupali dva puta, na Nišville jazz festivalu, i tamo smo imali zapažene nastupe. A jer svirate negde? U kafićima, restoranima ili samo na festivalima? Ideja benda nije da sviramo po restoranima i kafićima, zato što kad ono što radimo volimo da ljudi sede i da slušaju, a ne da piju kafu, pivo ili šta god drugo. Ili sok, kiselu vodu. Tako da volimo da nas slušaju, uglavnom smo skoncentrisani na recimo neke pozorišne sale i festivalske bine. E sad, zanimljivo da je bend dobio ime po prisutnom liku iz srpske lirske poezije, koji je neizbežan u velikom broju pesama srpskog folklora, ali postoji i cvet. Postoji cvet, ali naziv benda nije vezan za cvet. Interesantno recimo kod benda je da je bend dobio ime 3 godine pre nego što je uopšte formiran bend. Jer svi mi koji smo članovi, smo bili članovi istog kulturno-umjetničkog društva i često smo putovali, nastupali zajedno u folkloru. I u mnogim koreografijama koje smo tada izvodili se baš Lepi Jova pominjao kao nekakav lik opšte prisutan. Nigde nismo mogli da ga izbegnemo. I onda je tako bilo, na primjer, Lepi Jova poigrava Đurđevicu, pogleda. Lepi Jova ide iz Dolova. Ko će kruške pobirati, pobirat će Lepi Jova. I onda je takva ideja bila da napravimo bend koji će se zvati Lepi Jova, koji će da bude isto tako neizbežan i sve prisutan kao i ovaj lik iz pesma. Meni se dopada Molersko kolo i Teškota, mnogo toga gledalci mogu da pogledaju na YouTube-u kada kucaju. Tako je, samo potrebno da kucaju bend Lepi Jova i naći će tamo štošta. Kažite mi, gde možemo da vas vidimo, čujemo? Uglavnom na festivalskim nekim nastupima ili u pozorišnim salama. Trenutno do kraja godine nismo angažovani. Pregovaramo za jedan nastup u Bosni, a vidjet ćemo. Hoćemo još nešto da čujemo? Za kraj? Može. Po vašem izboru. Milorade, hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Savet gledaocima da dođu do Novog Sada, ili već smo napomenuli gde možemo da vas gledamo i slušamo. Savet gledaocima da slušaju dobru muziku, sve ono što ih čini sretnima, da prate svoje srce i da uživaju u tome. Hvala lepo, poslušite se. Hvala vama, evo poklon za vas, ovaj naš CD, nadam se da ćete uživati. Ivanine vredne ruke su mesile ove kolače, probajte. Hvala. Hvala. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Svake srede u 18. Pozdravlja vas bend Nežni neizbežni. Gospodin od običnih stvari pravi senzaciju. Mnogo truda, rada, vežbe i onda postanete mađioničar Radini. Dobro mi došao, ja u ruci imam Čarban Stapić. Dobar dan, hvala Dobro na pozivu, bolje vas našao. Šta mogu s njim ja, sad ne mogu ništa. Može svašta, samo se zamahne, ali oprezno da ne bude nešto što ne bi trebalo. Radi, vi mi dolazite iz Novog Sada, jel imate da. Posla... Vi nastupate, zovu vas? Da, dolazim iz Novog Sada, nastupam ne samo u Novom Sadu, nego svugde gde me zovu, znači to su rođendani, proslave, neke manifestacije, svugde gde treba neka zabava, gde je nešto zanimljivo i lepo, uvijek na lepim mestima, veselim.
Znači, po pozivu svugde. Jer gospođe prilaze, vas nešto pitaju? Po prilaze, da traže, da napraviš od jedne mlađu ili tako nešto. A može i to. Dve mlađe ili, šalim se, ima svašta. Da. Traže svašta. Imam na glavi, ste rekli, preko 100 godina je. Jeste, da. Oko 100 godina je star. Nemačke starije, da, baš je ono pravi, još pre, znači, Drugog svjetskog rata. Gledalci mogu da pozvete vašu Facebook stranicu Radini Mađioničar, da vas pitaju, da vas pozovu. Mogu, naravno. Da ustrećete bilo koje slavlje kada je u pitanju. I šta kako ćete da nam danas pokazati? Hoću ja malo da vam asistiram. Pa može, evo, to što ste najavili, baš znači s nekim običnim stvarima, izvesti neku magiju, to je prava stvar, to je ono što se najviše ceni. Dobro, znači, neka ručna manipulacija. Pa ćemo sad recimo za početak... Štap ili da ga ostavim? Pa dobro, ostavit ćemo sad, to je više... Dobro. S jednim običnim kanapom ćemo izvedemo u čaroliju. Znači ja ću da držim, a vi ste mi pomoći s makazama da ga secnemo. Sečemo ovdje na sredini, pošto je malo dugačak, ja ću ovako namestiti. Znači ovdje, tu da ga secnemo. Da, skroz. Dobro, dobimo dva kanapa. E, ali nisu ispale jednake dužine, znaš. A trebao da budu jednake dužine da bi uspeo ovaj trik. Pa samo ovaj duži. Da ga ovdje secnemo. Ovako, samo taj duži. Čekaj, da budu jednaki. Da bude jednako. Ajde, ovako. E, tako, sad kad su jednake dužine, onda opet nisu nešto jednake dužine, možda nije baš nešto dobro odrađeno. Ajde, još jedan put. Samo ovaj duži, da budu jednaki. Da bi mi uspela čarolija. Pa čekajte, jel ga nisam malo prisjetio? Jesi dobro izmerio? Pa jesam. Opet jedan kraći, jedan duži. Ali nema veze. Probat ćemo da izvedemo čaroliju, bez obzira što nisu jednake dužine. Vezat ćemo ta dva kanapa u jedan čvor. Ovako. Ga. I sad je opet ceo kanap. Tako? Jeste. Tako i deca kažu jeste, ali nije nego samo zavezan. Makazan više ne trebaju. Dobro. Ovako samo sa dva prsta ovaj ovdje kanapčić. Tako. I sad ja kažem duneo malo u čvor, ovako jednu čarobnu. Ili čeribu u čeriba. Da, čaroliju. I sastavimo kanap. Znači, to je jedna veština gdje ne treba nikakvi specijalni rekvizite. Koliko vežbate dnevno i koliko uopšte... Pa zavisi šta, ima trikova gdje sam rekvizit odradi skoro sve. Znači, oni velike iluzije, tu Mađioničar više samo kao glumac onako, a devojka mutra se sakrije, nestane i tako. Gdje ove devojke, nema devojke. Niste mi pa zato što meni za ovakve vještine, za rođendane, ipak je to pa ovo nije rođendan, pa mi niste neku devojku doneli pa da malo probamo. Moram možda sljedeći put neku, ali moram onda jel obećavate? I sanduk onda doneti ne, velike i sve. Ima ovdje prostora i za sanduk. Šta ćete mi sada pokazati? A, karte. Sada ću pokazati nešto sa velikim kartama. Velike karte. Da, sve su ovako desetke list. Ja ću ovako pokazati prvo iz listastih, ovako. I onda kad uzemo jednu i okrenemo ovako poleđeno prema napred, malo kucnem, sve se preokrenu poleđeno prema napred. Pokazat ću vam. Znači sve su se preokrenule i sve su poleđeno prema napred. Ja još jedan put ako niste dobro pratili. Znači jednu okrenemo, malo kucnem i sve se preokrenu opet licem prema napred. Znači sad su opet sve licem prema napred. E, ako niste shvatili, nisam. Da li znate, evo, okrenem jednu, na primjer, kakve su s druge strane? Aj, mogu ja čekaj, samo malo. Da pokažem. Jel mogu ja malo kakve su s druge strane, da li možete da pogodite? Pa crvene. I onda napravim ovako jednu čaroliju i pokažem da je jedna skroz plava, jedna skroz crna, cvetići. Jedna šarena i jedna zelena. Bravo, Rade. Koliko ste već dugo Mađioničar? Mađioničar stalno uči, Mađioničar stalno... Pa treba stalno, da, treba stalno nešto raditi, pratiti, dorađivati, vežbati. Počeo sam još davno, još kao klinac, ono, u osnovnoj školi, tad nije bilo ni interneta i ništa, nego samo knjige, televizija, gledaš nešto, skupljaš, mučiš se. Sad je puno lakše, pošto ima interneta, može se nešto naći. Ali opet, šta ja znam, rekviziti... I šta kad se nađu dva Mađioničara? O čemu pričate? Jel razmenjujete iskustva ili kažete da, ja sam bolji, više trikova znam nego ti? Pa šta, o čemu pričamo? Jel su Mađioničari sujetni? Pa kako, ko? To opet zavisi od čoveka. Od čoveka, da. Nema tu nekog pravila. Ali uglavnom, tajna i čuva dobro. Se, što kažem. Tajna se čuva i ne iznosi javno. Da. Evo jedan lagani trikčić za decu s jednom kulicom. Ovako. I jednom bocom, iglom. Uzmem ovako salveticu, malo samo zamotam ovako, da nam baš ne iscuri. Ovako.
I sad ako ovo čarobna igla, ona treba da prođe kroz ovu flašu. Ovako, cak. A da naravno ne isturi ništa. Živa i zdrava, što kaže, ne curi ništa. Bravo, Rado, koliko ste vežbali ovaj trik? Pa kažem, zavisi, neke trikove treba vežbati, neke malo manje, zavisi sve, ne sam da odajem baš to da kažem šta je, koliko i to, da ne bi nešto otkrio. Hoćemo još nešto da pokažemo? Hoćemo, da. Evo ovako, pokazao bi nešto sa jednim percetom od mog papagaja. Tako ja obično kažem. Velika mi papagaja. Velika pličurina. I zato jedna velika kartica. E, znači, nekad se crtalo, zamoči se ovo pero u neku boju i tako se nekada crtalo, ali ja neću da crtam, nego ću prvo da napravim jednu čaroju da me ovo perce sluša. Hoće li? Ja kažem, kreni se, ono treba da se okrene. Kad mi kažem, podigni se, ono se podigne. Pa kaže to. Pa opet to kreni se. Podigni se i tako pleše po kartici. Rade, je li ima neki trik da ste pokušali i da vam se on učinio mnogo težak i da ste odustali od njega? Ili ste bili uporni pa ga na kraju i izvodite? To je interesantno pitanje, da nisam baš nešto tako razmišljao o tome. Da, ima trikova koji su zaista teški, treba puno manipulacije i kažem to je ono što je najvrednije i najbolje. Ali ako si uporan, voliš, odradiš sve to i to je, kažem, nešto najbolje onda zaista. Jel ima mladih mađioničara? Jel vam prilaze mladi mađioničari ili ima, uopšte? Ima, da. Decerno kao najveća publika, oni najviše to vole i oni najviše to žele. Ali svako zna jedan, dva trika, ali treba onda nastaviti, treba biti uporan, treba vežbati, treba tu i para dosta za neke rekvizite, znači nije baš tako jednostavno. Možete li da živite od svog hobija? Pa ja živim i od toga ja da samo to radim, od toga živim, da nije to sad neka zarada, ali može se. Najviše, kažem, dečih rođenja. Jeste bili možda u inostranstvu ili on prilike da idete? Pa jesam. Naša zemlja. Jesam, znači, ali to je sve više bivša Jugoslavija, ne znam, išao sam ranije u Slovenija, Hrvatska, Bosna i to. Pa sad ponekad u Bosni, po Srbiji i tako. Nisam išao, mada tamo je verovatno veća zarada, ali veća i konkurencija i teže doći do posla. I to. Tek sada ćete imati posla. Ne, pa nemam nešto ni želje. Lepo mi je ovdje. Zašto svi dolaze? Lepo je ovdje. Dobro da odete nešto malo zaradite pa se vratite. Da. Pa dobro, hoćemo još nešto da pogledamo. To je ono što kaže. Dobro, evo ovako. Sad možemo da izvedemo jednu čerolicu sa maramicama. Ovako, jedna mala. Jedna velika. Ova velika treba da pojede ovu malu. Znači stavimo ovako unutra. Vidite onim čarovim što piće, to nam ne treba. Ovako. I kada ovako to lepo otvorim, nestane. Znači pojede je skroz i nema je. Onda ja nju obično stvorim negde kod nekoga ovako, ali dobro, mi napravit ćemo opet ovako jednu rupicu ponovo, da vidimo da li se ona stvarno tu zavukla. Evo je, tu je. I evo je ponovo. Odlično. Je li ima šansa da nam pokažete neki trik ili otkrivi? Da, otkrivi jedan trik. Da. Pa, mogu vam otkriti jedan trik. Baš sam to razmišljeno od dete, od 4-5 godina recimo, kad sam objasnio na kraju predstave trik. Dobro. On mene gleda, bilo to davno. On mene gleda i kaže, pa ti to ne radiš sa magijom, znači. Kad sam objasnio trik, znači onda je vidio da je to u stvari neka prevara i neka caka. A jednostavno je bilo, to sam za deca, evo, ovo je baš za dečicu. Čarobni štapić, kad se malo protrlja ruka, ona se ne elektriše i on se ovako zalepi. Ste razumeli? Da probam ja? Znači, kad se malo protrlja i okrene, ona treba da se zalepi da ostane na ruci. Pa neće. Evo, objasnit ću, znači, za decu koje to zanima, znači, kad se ovako protrlja i stavi, pojim te u stvari da staviš prst ovako. Bravo, Rade, odlično. Znači, u okretanju samo ovako i...
Još jednom ponovimo, Mađioničar Radini, to je vaša Facebook stranica na kojoj gledalci mogu da vas potraže, da vas nešto tamo pitaju. Sve, jel vas pitaju nešto u inboxu, jel stižu neka pitanja? Pa pitaju da li, ne pitaju kako se nešto radi, nego pitaju kad može da se vidimo, da se zakaže nešto, da rođe na neki tako nešto. Dobro, vratit ćemo ovaj cilindar. Prvo da vas pozdravim, ja naši prijatelji emisije vas puno pozdravljaju. Hvala vam, nešto kasnije ćete se i probati kolače Ivanine iz Inđije, odlični su. Ja vas zahvaljujem, želim sve najbolje i očekujem vas opet sa novim trikovima. Vaš, nije problem. Hvala lepo. Ja sam Hadži Ljilja Plavšić. Srdačno preporučujem da gledate emisiju U ritmu pasove. Postiže odlične rezultate kada je bodybuilding u pitanju. Ima 22 godine i vrlo profesionalno se bavi ovim sportom. Bojan Knežević, poštovani gledalci, Nove Pazove, moj i vaš gost. Bojana, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si? Hvala na pozivu, dobro. Koliko treniraš dnevno? Evo, možeš ovdje slobodno stati. Koliko dnevno ti treniraš? Čuo sam da u 7 sati ustaješ i... Da, u 7, pola 7, tako. Dobro, i koliko se to puta dnevno trenira? Kada se spremam za takmičenje, treniram 2 puta dnevno, a kada sam u off sezoni, treniram jednom dnevno. Znači, 7 puta dnevno. Off sezoni znači da nisi, da ne treba da takmičiš? Ne treba se takmičiti, tada je postavljeno nabacivanje što više kvalitnih mišića, tada treniram jednom dnevno. Hvala pošto je došao, izvoli smesti se. Hvala. Evo da kažemo, da krenemo od prošle godine, pošto dosta toga ima kada si ti u pitanju. Treći si bio u Francuskoj, na Evropskom, drugi u Pančevu i 6. u Jagodini. Pa se onda to ponovilo i za ovu godinu. Evo ovdje si mi doneo i lepe trofeje i medalje. Pa evo da kažemo. Da, za ovu godinu sam ponovilo se takmičenje u Jagodini, samo što sam bio drugo mjesto. A u Pančevu na državnom prvenstvu bio sam prvo mjesto. Znači prvo mjesto u državi. Vrlo je bitna muskulatura, mišića, definicija tela, to se sve gleda i ti tegovima oblikuješ telo i mišići. Da, tegovima se oblikuju telo i mišići u bodybuildingu, a i mora adekvatna ishrana da bi postigli što veću, bolju muskulaturu, srazmerniju. Dobro, šta jedeš? Šta jedem? Jedem dosta proteina, što je iz mesa, što... To je neophodno. Što je neophodno za izgradnju mišića. Dosta ugljenih hidrata, trenutno kada radim na mišnoj masi. Dosta piletine, dosta junetine, dosta čuretine i dosta jaja. Rekli smo sada trenutno imaš 102 kg. Trenutno imam 102 kg. A ovdje što sam bio na Mr. Universe i na Mr. International u Bariju, tamo sam imao 84 kg. Da li će se tvoja težina... Da li ćeš biti još teži vremenom? Pa vremenom gledam da nabacim što više kvalitetnih mišića, da ne... Ali to znači i više kilograma? Da, normalno, više kilograma. 10 godina si igrao fudbal, pa si otišao do svoje tetke i tada počinje tvoje interesovanje za bodybuilding. Da, 10 godina sam igrao fudbal, kao mali sam krenuo sa 6 godina fudbal i u 17. godini sam završio da igram fudbal, zato što sam otišao kod tetke u Njemačku. Tamo sam trenirao u teretani, čisto malo da popravim mišićnu masu i zavoleo sam bodybuilding. Upoznao sam jednog tamo prvaka države u bodybuildingu Nemca, Detlef Schmidt. I on mi je dosta bio uzor za to. Kad sam se vratio u Srbiju, nastavio sam da bavim bodybuildingom. Mnogo odricanja, a ti voliš da kažeš da je bodybuilding način života? Da, mnogo odricanja, više nego u ostalim sportovima. Jer ti si 24 sata u tom sportu. Moraš da gledaš kad jedeš, koliko unosiš ugljenih hidrata, koliko unosiš proteina, masti, odmor je bitan, jako spavanje, trening, to dosta stvari mora se uklopi da bi ti mogao da napraviš nešto u bodybuildingu. Bodybuilding je i način života, kako ti voliš da kažeš, mnogo je odricanje. Da, mnogo odricanje u ovom sportu, ali sve može da se uklopi kada se adekvatno rasporedi vreme. Kako raspoređuješ vreme kada su plavuše u pitanju? Pa imam devojku, jeste plavuša, devojka je plava. Ona mi pomaže dosta oko mog. Jel možemo i mi to da probamo ili to specifična hrana koju sam jedeš? Specifična hrana je samo za mene. Ona kuva odvojeno za ostalo. A znači ni ona to ne jede? Da. Dobro, pa kakva je to hrana kada ona pa, jede samo ti? Visokoproteinska ishrana i sa mnogo ugljenih hidrata, ali ne mnogo začina. Tako da ne začinjavam mnogo hranu, gledam da unesem što kvalitetnije meso, gledam da unesem što više proteina iz kvalitetnijeg mesa i kvalitetnijih ugljenih hidrata. Ustaješ u 7, na nogama si do 23, svakih 2 sata
Moraš da jedeš obroci. Na svaka dva i po sata pravim obroke. Ustajem u 7, čim se budim, čim progledam, odmah jedem. Ali to treba i adekvatna suplementacija za ovaj bodybuilding sport. Bez soli, recimo to je i pirinač na vodi, 10 belanaca dnevno. Pa sad i više. I više? Sada, pošto imam 102 kg, ja jedem i 12 do 13 u jednom obroku. Pa, rekao bih, skup način života. Ipak se pa, treba platiti, nije jako, baš jeftino. Jako skup način života. Jako skup. Mnogo dajemo, a manje, malo dobijemo. U ovoj zemlji baš onaj bodybuilding manje zastupljen. Pre takmičenje telo se posebno priprema, bez vode si, koliko znam, pije se destilovana voda i voda se pije, ne pije dva dana. Pa sve zavisi od takmičara do takmičara. Recimo, ja sam sad svoje telo navikao i 6,5 sati, 7 nisam pio vodu i dovoljno. Da sam izbacio samo potkožnu vodu, a ostala mi je voda u mišićima, koja ne valja da se izbacuje. Kad bi izbacili vodu iz mišića, dobili bi grčeve. Prošle godine sam imao jedan peh, u Jagodini su mi se desili veoma jaki grčevi i nisam mogao da nastavim da se takmičim. Zbog tog preveliko izbacivanja vode. Sad sam ukalkulisao, izbacio sam samo potkožnu vodu, ostala je voda u mišićima i dobra definicija. Zašto se premazujete? Zašto morate da budete onako? Da bi se vidjele konture tela bolje. Zato se koristi krema, da bi se vidjela kontura bolje, ali sad vi kad bi se namazali, vi ne bi izgledali tako kao i mi na bini. Tako da mora da se smanji procenat masti. Tako da mora da se smanji procenat masti. Ova krema samo pomaže za te konture i da se sudije bolje vide. Bojane, što nas očekuje u narednom periodu? Gde ćeš sve ići? Ja se spremaš sa neko takmičenje? Sada trenutno se spremam za narednu godinu. Spremam se za kraj godine. Već počinjem da se spremam za kraj godine, jer bodybuilding je treba dugo vremena da bi nešto napravio. Jer znaš gde ćeš ići? Trebalo bi da idem ponovo u Italiju. Vidjet ću da idem u Italiju i imam još par takmičenja tu u Srbiji. Sve troškove sam finansiraš? Sve troškove trenutno nisam sam finansirao ove godine. Pomogla mi je opština Stara Pazova. Pomogli smo novčanim sredstvima za odlazak u Italiju. Da li će moći i ove godine? Vidjet ćemo, podnećemo zahtev, pa ćemo vidjeti da li će mi pomoći. Pošto sam sad dobio dosta rezultata. Trener si, svi oni koji žele da se bave sportom, da izgledaju možda ili kao ti, možemo da ti se obratimo i da se dogovorimo i da dođemo na treninge. Da dođemo slobodno na trening. Svakome trening je adekvatan za to telo. Koliko meni treba da dobijem 102 kg, jedno 5, 6, 10 godina? Sve zavisi od organizma. Neki organizam se lako privikava na to i jako brzo dobija, a neko slabije. I žene i muškarci mogu dođu kod tebe ili tako trenaš? Naravno, i žene i muškarci mogu dođu. Ili ima interesovanje žena ili su to većina muškarci? Ima interesovanje žena, ali ja gledam da spremam ljude koji su malo spremniji. Znači da mogu da već imaju neki... Nismo baš svi spremni, ali ti ćeš nam pomoći trenizima da budemo spremniji. Naravno. I koji su ozbiljniji malo ljudi. Pošto ima dosta ljudi dođu neozbiljniji, onda nije to to. Ja hoću da ozbiljnost na treningu. Strog sam trener, tako reći. Jesu i prema tebi bili strogi, pa si i ti strog? Jesu. Nema šta, mora da se poštuje disciplina. Ako misle se trener... Red, rad, disciplina. Da još malo pomenemo svoje rezultate, odlične rezultate. Evo ova dva pehara su dokaz. Da, ova dva pehara, to je bilo Italija Bari, 18. i 17. oktobra ove godine. Ovo je bilo internacionalno takmičenje, koje je svjetsko takmičenje. 25 zemalja je bilo u tom takmičenju. Internacionalno takmičenje, internacionalni kup, Mister Miss Universe i Mister International. Na Mister International sam osvojio prvo mjesto, znači prvo mjesto kao svjetski prvak u juniorskoj kategoriji i dan s danom je bilo Universe, tu sam osvojio drugo mjesto. Hvala što si bio moj gost, prijatelji naše emisije vas te pozdravljaju. Gledalci mogu da posjete tvoju Facebook stranicu i ukoliko žele da ih treniraš, da izgledaju tako kao ti, pa može da se takmiče, zašto ne? Pa dobro, ne moraju baš da izgledaju kao ja, ali čisto da radi boljeg... Zdravlja i ishrane, da bolje se osjećaju.
bar zbog toga. I da budu ozbiljni. Da budu ozbiljni, da. Hvala lepo. Hvala i vama. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirlej Metodija 26 310 052 i 06382 11594. Nije siromah ko malo ima, već ko mnogo želi. Gledamo se sljedeće srede 25. novembra u 18 časova. Želimo vam srećne nastupajuće slave i imendane. Primedbe, pohvale i sugestije putem maila i Facebooka. Hvala modnom salonu Respekt S koji se nalazi u Ćirilije Metodija 20 u Staroj Pazovi. Ako činiš dobro, ne udaraj na velika zvona. Hvala lepo i do gledanja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.